porasni. Ništa. Dete, svi došli ste. Ne znam se ko. Taj dan smo snimali od 12 do 2 u noć sa pola sata pala. Ja tri puta pala na noć. Bila sam tu. Mene su iznosili odmah na početku. Bila sam tu. Tri puta pala. Loše nisam rekla, sam se našalila, smejala, zezala. Nju pitali ovde. Tako da. Što pitali, jer evo sam, znam ja te novinarske. To je Luna rekla. Luna rekla, ne ja. Ništa vam nisam rekla. To je Luna rekla, ne ja. To si pametno uradila. Glupo. Glupo. Ja ti govorim. Hoćeš da ti nesam nešto da obučiš? Uštiri sam, ne da nisam, nego... Jer, hoćeš da ti nesam još nešto da obučiš? Ne. Dobar, idem ja da se... Predivno! Idem ja da se, idem da se preobom, daj mi samo ja. Idem da uzem čist. Super! Toliko si bila slatka. Kao čokolada si bila. Nevjerovatno. Prelepo. Izađeš, pustit ću. Toliko šara. Šara. Slikovita. Nehumano. Prelepo. Prelepo. Samo da praviš i skačeš. Da. Su i gojbonke, ne ljutim se uopće. Na što je najveće? To i ona odmah se pravda slobi.